da ste, šta imaš da se radi? Evo ja malo izašao, prošetao, pa rekao, sad će kiša, da sednem, rekao, ma, da imam šta ima na ovo. Naravno, ne pratim neke naše domaće vesti, televiziju ne gledam već dugo, tako da ne znam šta se dešava. Ja čujem tako pomalo neke stvari koje su zanimljive. Što je zanimljivo sa tim takozvanim ukrajinskim ratom, video sam da su Ukrajinci nešto napali neke, ali da dve baze ruske. I razmišljam u sebi, jebate, čačkaju mečku ponovo, nije im baš to pametno, je. Ne znam. Čini mi se da je Rusija malo jača, jebi ga, i da ako čačkate mečku, možda vam se vrati dva put više i i dalje stojim pri misli, tvrdnji, da će taj Zelenski on žešće se opari, da se opari. Već sam vidio da su ti neki, neko oružje što su im Ameri poslali već preprodati i poslati čak i u Afriku, čoveče. Znaš se, poslati oružje kao da se ukrajinski narod bori, jevi ga, na kraju oružje završi on u Africi. Mislim da su mu tamo i računi onda ti njegovi, da kažem, da sve te novce što pokrade, da to završi u Africi. Ali ta spletka i to pranje novca i taj rat kao u Ukrajini, to je jedna od najvećih prevara, ja mislim, što su Amerikanci izveli ili dalje izvode. Ali šta mi je još zanimljivo vezano za to direktno je taj Twitter, od kako je ovaj Elon Musk preuzeo, sad je pre par dana rešio da razotkrije malo na koji sve način je američka vlada pokušavala da sakre informacije vezane za sina Bidenovog, Huntera, i njegov laptop. I opet kažem, tu uopšte nije toliko bitno taj razvrat, da kažemo, to što je on narkoman i mislio je umjesto heroine ili kreka, ne znam, šmrkao je kokaina, šmrkao je parmezan, sir, i to sve. To što nije toliko bitno. Bitno je o tome što se postoje e-mailovi i razmjena podataka između, gde se vidi da je Biden dobio, znači, novac iz Ukrajine, iz Kine, što ono, znaš, kada neka, ono, kako je rekao, državno mudo, u tom slučaju tad je bio potpredsjednik Amerike, dobija keš tajno iz drugih država, zemalja, to je ono, kako bi ti rekao, kažnjivo. To je veleizdaja. Tako da, to je bitni deo priče. I sad, Elon Musk je razotkrio sve te njihove, da kažemo, pokušaje. U stvari nisu pokušaj, nego su uspjeli da sve te informacije koje su bile vezane za sve to potisnu sa Twittera i drugih socijalnih mreža. Taj Zuckerberg je uvijek sređivao sa svima njima. Imajte na umu, ako ste neka ogromna firma, najveća firma, pogotovo vezano za mediji, da će CIA, BIA, MIA, CIA, sve, jel tako, da sve te organizacije i državni aparati da budu, da vas kontrolišu i da od vas traže, da kažemo, wink-wink usluge, jebi ga. U ovom slučaju da se sve informacije vezane za taj laptop, ono, sklone, da se ne prikažu, jer setite se, to je bilo kad su bili američki izbori, da je američki narod znao da Biden dobija iz Ukrajine, jebi ga, keš, i da je ono rešio da državnog tužioca skloni zato što je ispitivao tu Burizmu, kako se zove ta kompanija preko koje njegove sin i oni što su prali pare. Se razumemo, Ukrajina je i pre toga bila, i Amerikanci su govorili da je to jedna od najkorumpiranijih zemalja, i da u celoj toj priči imamo, znači, sad kao i potpredsjednik Amerike umešano, to je već malo, kako bih rekao, heavy. E sad, jebi ga, kad ste jaki, kad možete sve te informacije da potisnete, a te informacije bi dobrodošle Trumpu, jer bi dobar deo ljudi rekao, ok, što ću ja da glasam za Bidena onda u tom slučaju, ako je, znaš, ono, ne kažem ja, Trump je bolji, ovo, ono, ali nije se tu ni radilo o tome, radilo se više o tome ko je više, da kažemo, ono, prljav
i da li može to se dokaže. E sad vidite, svo vreme su oni Trumpu ono, nameštali, pokušavali, nije platio, ne znam, takse, ono, porez, nije platio ovo, nije platio ono, bla, bla, bla. Međutim, to sve nikako da se dokaže, nikako da izađe na svetlost dana, što znači da je više treslo se gore, rodio se mišić. A osoba, ajde, su stvari koje su dokazljive, postoje ono poruke, čak i jedan partner od tog njegovog sina, Bidenovog Huntera, izneo i donao telefone na kojima su bile poruke te koje su bile ono, poslate. I u to doba je bilo, znaš, nisu oni govorili baš po imenu Biden, ono, kao Joe Biden, nego su rekli gazda, boss, ovo, ono, koristili su malo, ali tako, rečnik koji nije baš tako bio. Ali, kad malo, ono, raščačkate, pogledate, vidite o kome se radi, jer postoji poruke koje je on razmenjivao sa sinom, znači Biden i sve to. Sve to, da kažemo, moglo se dokaže da je neko, da su postojali novinari, da je neko treba da čačka to sve. Ali nije. E sad, Elon Musk, ili tako, je kupovinu Twittera rešio malo da tu počisti stvari i da pokaže ljudima da je, su te informacije koje su trebalo da bude, da dođu do ljudi, bile potisnute. I mnogi od tih velikih medija su sada tek krenuli da nakon 2,5 godine ono, objavljuju to, da ipak te informacije što smo rekli da su bili, oni su to proglasili ruskom propagandom, ruska subverzija, ovo ono, ali sad su rešili kao, okej, okay, ipak će malo kao da kažu, onda je, ipak je to postojalo, nije to baš sad bilo to sve laž, znaš, pokušavaju ljudi da se čupaju malo iz svega toga, jer, znaš, sad kad Elon Musk obelodanjuje to sve, sad moraš malo se čupaš, jer jebi ga i ti si taj koji si sve to sakrivao od javnosti, jebi ga. Javnosti kao veruje, je li tako? Javno mnjenje, građani Amerike. I došli smo do te mere, bukvalno da juče, danas ili kada već, su počeli da prete smrću Elon Musku. Što opet kažem, znaš, to je sve ono, rekla, kazala, mi to, obični građani, ne možemo da proverimo, mi možemo samo da nagađamo da li to moglo da bude istina ili nije. I realno bi moglo da bude istina, što da ne. Zato što ako si krenuo malo da prlja veš iznosiš, jebi ga, taj čije prlja veš će hteti da ga sakrije. Ima to sve smisla. Ja i dalje mislim da su oni svi u igri, svi su, kako bih rekao, zajedno, ali kad dođe moment, znaš, da neko želi da zgazi nekoga, onda oni počinju malo da se brane i u fazonu, ako treba već da se desi neko sranje, bolje da, znaš, drugi mafijaš padne, ne ja, i te fore. Tako da vidjet ćemo na kraju koliko je to sve istinito, ali definitivno su procurile mnoge informacije i tek ima da procuri. A Trumpa su pokušali da gaze na razne načine, između ostalog, sećate se, bila jedna afera sa onom porno zvezdom, ne znam kako se zove, zaboravio sam, nije ni bitno, koji je imao svog nekog advokata, neki Michael Avenatti, koji su do te mere su pokušali da ga glorifikuju, ti najveći mediji, da ga izdignu, znaš, no, pošto je on bio protiv Trumpa, a svako ko je bio protiv Trumpa je dobro došao, znaš, i do te mere su oni išli da su čak hteli kao je, možda bi onda mogao da bude i predsednik, i te fore. Što nama svima bilo ono smešno, jer kad vidiš čovjeka odmah znaš da je žešći prevarant, ono kao hoštapler, mislim, samo vizualno kad ga vidiš, kao što imate ovdje isto srpske političare za koje sigurno možete čim ih vidite da kažete, a ovo je najžešći ono, mafijaš, prevarant ili šta već. Elem, taj lik je nešto dobio kao, nemam koliko sad, 15-16 godina zatvora zato što je pokušao da ucenjuje nekoga, što je opet po zakonu bilo nešto protiv zakonito. Ali, znaš, ipak je, to ti kažem, kad dođe do tog nivoa, znači, dobar si, čak bi te on stavili za predsjednika, ali ako mi zasmetaš, ako počneš da radiš nešto što meni ne ide u korist, automatski te šutnemo, ako treba i u zatvor da te roknućemo te. A taj sistem o kome ljudi kao pričaju, poneko i veliča, kao u Americi postoji, barem taj pravni sistem, sudstvo, ovo, ono, koliko je to sve besmisleno,
živ primjer i najveći primjer vam je ta Giselle, kako se zove, što je sa Jeffrey Epsteinom, ono, imala svoju, znači, da kažemo, firmu za zavođenje i odvlačenje maloletnice i maloletnika na to ostrovo gde su odlazili Bill Gates i Bill Clinton i svi živi. Ona vam je u fazonu, znači sad u zatvoru, služi kaznu za sve to, ali mi ne znamo ko su bila ta imena koja su odlazila tamo zvanično, niti može, jel tako, sud je to zapečatio i ne da da se obelodanji. Znači, ceo taj sistem je toliko korumpiran i lažan da meni smešno, znaš, kad neko spomene, kao, a kod nas je gore. Ne zna se gde je gore, to vam pričam. I vamo i tamo je, ono, korumpirano sve iz Kenja. I siguran sam sad neko ko živi u Francuskoj ili Nemačkoj ili negde bi isto to mogao da priča. To što vi vidite da oni po nekoga izvuku i kao kazne i padne neko, razumeš, to je sve laž. Vamo mi je postao onaj, kako se zove, lik u Njujorku što je Bernoff, kako se zove, onaj čikica koja je izjebao tako mnoge sa tim Ponzi schemom, čak i glumce, čak i neke velike likove, ono, uzimao je pare, jel tako, i onda uzimao, trošio, i kad su došli ljudi, tražali pare da im se isplate, ovo, ono, nije imao, i tu su ga provalili, i tu je legao, jevi. Okej, okay, a šta se dešava sa ovim sad likom što je izjebao tu najveću menjačnicu, da kažem, za kriptovalute? Čak mu ime nešto, Bankman. Ono, nadrogirani maksimalno, on i ta njegova prijateljica koja je kao dao pare i sakrili pare, ono, su likovi koji su toliko izdrogirani kada ih gledate dok pričaju, ono, prevraćaju očima, ono, vidite bukvalno kao nekog krek ovisnika, jevi ga, na ulici kad biste sreli. Taj lik je pukro toliko para, ali pošto je te pare preo preko Ukrajine i davao demokratskoj stranci u Americi, onda ga uopšte ne pokušavaju da ga napravi mnogo veću prevaru nego taj Bernoff, ali uopšte ne pokušavaju ni da ga uhapse ništa, nego ga čak i glorifikuju, zovu ga, onaj New York Times ga je zvao kao na razgovor i napraviš od njega kao on je hteo da učini dobro, ali eto, kao nije ga telo i te fore. Bukvalno nema nikakvih ono, znači ono, ispitivanja, bilo čega, da ide u zatvor, da se brani sa, znaš, ono, da položi kauciju, da se brani sa slobode, ništa od toga, brate. Cela pointa je ono kao, ej, kao, kao pusti njega, on je naš, jevi ga. Zato što im je davao keš, jevi ga, davao, i pošto je dao mnogo keša, jevi ga, došli smo do toga. Da je liko ono, bukvalno zaštićeni, niko ništa ne može da ga, kako bih rekao, ščepa ni s jedne strane, jer ne postoji sudstvo, ne postoji ništa, kako bih rekao, to što ljudi govore, kao, da, to sve postoji, znaš, nemoš tamo. Možda ako si neka mala riba, mali čovjek, nešto, da, ščepat ćete, sjebat ćete, ovo, ono, ali za sve te likove koji su jaki, veliki, koji su davali pare njima, oni su zaštićeni, a ima ih mnogo. Tako da ne bi o tome baš pointa, kažem, u Amerike što je ogromno, znaš, i mnogi ljudi tu mogu da defiliju, da kradu, da budu ono, šta god hoće da budu godinama, jer jednostavno, toliko je to sve veliko, da ti sada ako hoćeš da pohvataš sve, čak i da bi hteo, ne bi mogao, zato se uvodi sve da bude digitalno, da bi mogli lakše da kontrolišu, ali opet kažem, to se sve zasniva na nekim, da kažemo, poštenim građanima kojima će naći nešto i ima da ih drkaju, ono, da ih, znaš, ono, za cent ima ti napravi sranje, da ćeš morati platiš ono $1000 ili stotine hiljada dolara kazne i jako je to sve korumpirano. Ali, razmišljao sam čak ovde, recimo, da li postoji ovde neki tako bilioner jebi ga koji će kao Elon Musk da kupi Twitter ili da kupi neku od tih, znaš, ono, glavnih medija, pa kao da razotkrivaš sad ovu drugu ekipu. Jok, brate, ti kad vidiš, lupam sad te časopise, šta je već aktualno, magazin, novine, ovo, ono, siguran sam sad kad bi otišao na trafiku da bi video, ono, od sedam njih jebi ga da jedan, ono, priča protiv Vučića, a šesti kao za Vučića i taj jedan što priča protiv Vučića, sigurno Vučića, neki ono, sigurno njegov kontrolisana opozicija.
Tako da, uopšte, znaš, ono, više to gledam kao zibancu, ne gledam to kao nešto, neku mogućnost kao da će neko tu nešto da razotkrije, da će tu nešto kao da se, da bude, da se vidi. Mali ljudi će uvijek da pate i onda budu skenjani, ovi što su kao velike ribe će biti zaštićeni i to je to. Uvijek se svodilo sve i svodi se na to. Ja barem nisam vidio do sada uopšte da, da je tu neko nešto kao ikad pročačkao, ikad se desilo, ali ja je vi sad danas, danas kad budete imali, recimo, evo, lupam sa Đinđiće, mrtav, jevi ga. Ali dan danas ćete imati ljudi koji će reći, ej, Đinđić je bio okej, okay, ovi će reći, Đinđić je bio loš i bla, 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 truć, truć. Nikad se ništa nije dokazalo od svega toga. Znamo da je čovjek mrtav i to je to. Sad neko će reći, Đinđić je prodao zemlju, ovome, onome, la, la. A ovi što su došli, oni su kao cool. Nakon njega, oni nisu prodali zemlju. Oni nisu napravili sve te, kako bih rekao, spletke da sebi, ono, naprave da imaju što više keša. Da ti kažem, ono. Zato kaže neko, možda je smiješno pričati, da pa... Ipak kad kažu, ej, kao pretimo Elon Musku smrću, znaš, i on tweetuje nešto kao u fazonu, a to je popularno sad, kao, ja nisam shod, ja ne želim da se samoubijem, nemam nameru da se samoubijem. Znaš, to su vam neke indikacije, pošto imaju ono majicu, se prodaju, Epstein didn't kill himself, kao taj Jeffrey Epstein se nikad nije ubio se sam, i to je fore. Zanimljivo mi je to, zato što, znaš, kad dođe do toj mere da se svi zajebavaju i da to postane mema i svi to spominju i govore, kao, onda postaje to sve jedna zajebancija žešća. Sine, koliko sati? Sad vam je pola jedan. Eto. Molim. Nemate jednu cigaru. Ja imam. Jao, dokleć. Evo ga. E, hvala vam. Molim. Sad ću tu da sam da popušim. Samo vi. I šibam. Znači, to bi bilo to. Ima još tu neki zajebanci što sam gledao, ali ono kao, to ćemo još u nekom drugom, trećem videu. Ali ovo mi je ipak kao i ovaj Tim Pool je rekao da su mu nešto provalili u gajbu, u tu kuću gdje je već i da je nešto kao da su pucali, kao da mu je, da je našao metak u kuhinji kao rupu od metka i ovo ono, ali ima tu nešto, znaš, on kao da je sad. Neko će reći, ej, on je to sam sebe iscenirao, ono, ovo ono, nemam pojma, pazi. Ljudi koji su sa druge strane, kažem, su mnogo više, mnogo lakše su, ono, kao, će da uradit će neko nasilje, mnogo lakše. Pričamo o ljudima kao što su taj Antifa i svi ti živi drugi. Mogu da zapalim, neće da mi pali. Evo ga. Ne hoće. Vater. Eto ga. Živio. Nema frke. Znači, šta rekao? Baka malo prekida odavde. Vidjet ćemo. Nisam još ni odgledao sve te zajebance, ali... Kažem, nekako mi je ta... Stranski zajebance su i nekako... Onako, malo dinamičniji nego ove domaće. Ove domaće su mi uvijek bile ono kao... Vrte se sve u krug, ono kao... Svaki put kad upalim, ono, vesti su uvijek iste i ovo i ono, znaš, samo ponekad vidiš u leti kao, pojeftinilo je gorivo, pojeftinilo ovo, znaš, bit će ovo malo jeftinije, ono, ja sad razmišljam, brate, šta to vredi kome, ja. To čak ni ovima koji su veliki potrošači nešto mnogo ne vredi. Što, znaš, on kao, sad ti imaš automobil, pa ti treba da ideš jebote ono dnevno 3-4 km da bi ti to ostavilo neki, na kraju krajeva, taj koji ima para da plati gorivo, jevi ga 200 dinara, on će platiti 205, ono kao. Ovi što nemaju para, oni neće nje se voze i to je to. Imam utisak da je skuplje poplaćati sve te, šta već, ono kao, registracije, osiguranje i sve živo, nego što je, ono, jer vidim svako vozi, svi imaju neku krntiju, ali ono kao, mogu da voze i voze, jevi ga. Takvi smo ti mi. Ali ne veze, to bi bilo to. Bitno je da se malo izašao, malo osjetio vazduha, sad možda rokne i kiša, ko zna. Ali nema veze. Ej, bolje nego sad sedeti po ceo dan u kući. Pogotovo kad je vreme onako
već duo vetra, ovaj, ono, 5-6 dana, ono, razvaljuje tako da nije baš bilo, ono, kao nešto prijatno napolju. Čak i ako je temperatura malo više, brate, sa ovom vetruštinom nije baš neki hit. Mada, vidio se, oni penzioneri se i dalje boćaju, njih ništa ne može zaustaviti. Penzionere koji se boćaju, ništa ne može zaustaviti.